Najznačajniji praznici Srpske pravoslavne crkve jesu Uskrs, Božić, Badnji dan i Badnje veče. Iako Nova godina ne pripada verskim praznicima, ipak se podjednako religiozno proslavlja i sve je u znaku ljubavi. Članice kola srpskih sestara donacijom paketića socijalno ugroženim porodicama pokazale su nam kako malo treba da bi izmamili osmehe i bar na tren ulepšali drugima predstojeće praznike. Mi smo udruženje humanitarne organizacije Kolo srpskih sestara za Kraljevo i ono čime se mi bavimo je u stvari pomoć osobama kojima je potrebna pomoć, siromašnim, bolesnim. Ovo je jedna od akcija samo. Mi inače svake godine imamo humanitarne akcije. Ove godine delimo paketiće deci iz socijalno ugroženih porodica. Hoćemo da ih obradujemo za ove praznike, novogodišnje, božićne i upravo danas delimo toj deci paketiće. To je nešto što je tradicionalno, nije to prvi put, znači naše akcije se nižu tokom čitave godine, ovo je jedna od njih. Ovo udruženje u Kraljevu osnovano je 2005. godine i danas broji oko 50 članica. Prema rečima naših sagovornica, uradili su mnogo ovakvih akcija u kojima su pomagali onima kojima je pomoć bila najpotrebnija. Pa evo ja kao članica ovog kola sestara, ušla sam u ovaj zahvat, pozvala tamo Centar za socijalni rad, pa sam sa njima se dogovorila koje su neke najugroženije porodice, jedno pet porodica su nam dali ove godine, jel? Iduće godine bit će sasvim mnogo, mnogo više. Onda sam ja lepo dobila tamo podatke sve o toj porodici, pozvala ih telefonom, sve objasnila ko sam, šta sam, jel? I rekla im danas da dođu ovde, da se sakupimo, mi smo nabavili te paketiće i tu ćemo lepo sada da im podelimo svoje ovoj deci. Ranije smo odlazili po bolnicama, odlazili smo u centar, u školu, ometenu razvoju, razne druge ustanove. Evo, ove godine smo tako nešto odabrale, pa eto tako da ulepšamo ovaj dan, da bude i deci za novu godinu, da i oni dobiju neki paketić od, mi smo kao neke deda mrazice, pa ćemo da im podelimo malo tih paketića. Članice udruženja Kola srpskih sestara još jednom su pokazale pravu humanost i ovom dodelom usrećile mnoge mališane.